stavili na naslov. Evo ovde, evo, mi smo ušli. Kaže, je li moguće da se ovo stavili na naslov? Je li moguće da se ovo stavili na naslovne strane? To je bilo moje pitanje. Vi iz režije, obavestite me kad ulazim u program, ko zna šta ću reći. Ali stvarno sam se iznenadila, moram priznati. Odakle su... Vi ste stavili na poslednju stranu, neću da čitam. Evo ne, ne ima na naslovnoj strani. Nije na naslovnoj kod njih, na drugim novinama je na naslovnoj. A kod njih je pozadnji. Pritom je sportska priča, tako kažu. Je, u Informeru kaže, Kinezi su mi uzimali i analni bris Duško Tošić. Pa Kinezi očigledno imaju neki drugi metod, to kod nas još nije zaživelo, ne kažem da neće, ali očigledno da su sve mere preduzeli Kinezi, znamo za Tošića, čim je došao u Kinu, čim se vratio u svoj klub, odmah je stavljen u karantin 14 dana, evo ga kaže, pere peškire da bi mu prošlo vreme, jer bukvalno je sam zatvoren, bez obzira što je deo ekipe, on 14 dana ne može da izađe, taman da od njega sve zavisi. Čekajte, ali kako je, on je ovo, on Tošić je dao izjavu ovde, dakle uzima, kakve oni istraživanja rade? E pa ne znam, kažem, to je očigledno neki novi metod, ja to nisam nigde pročitao u svetu do sada, do ove njegove izjave. U Srbiji nisu, niti sam negde u svetu pročitao da su još negde tako nešto radili, ali očigledno da to u Kini radi, nema razloga. Puno ratna oprema, kažu, u Kini mi testiraju svaka tri dana. Kažem, dva puta pištolj na čelu. Kakva pištolj? Pa onaj za merenje temperature. A imamo i mi pištolj, ali to ne boli. Ali evo, ti si demantovo izjave raznih poznatih ličnosti koji govore kako su preživali koronu. Evo ti kažeš, ma oni lažu, korona ne boli. Pa čitam da neke izjave, ja ukala sam od bola ili ja ukala sam od bola, mislim, ako boli glava dan, dva ili tri, može možda jednom da se, ali nije to od mene. Teško se diše, ali to stvarno ne boli. Mene ništa nije bolilo, bio sam tamo 22 dana. A kažu, boli mišići, boli sve. Pa ne boli, onako malaksao jesi, ali ne boli. Ali nije svakom ista klinička slika. Ja sam sreo tamo na sajmu oko 400 ljudi i u bolnici sigurno 150 s kojima sam kontaktirao, da li na snimanjima, da li na intenzivnu, da li posle u sobe kad sam prešao. Nijedan jauk nisam čuo, stvarno nisam čuo, a bilo je nažalost i smrtnih ishoda, tako da ja stvarno ne mogu da kažem, kad me neko pita je li to bolelo, je li su bolela pluća, su bolela grudi, stvarno nije bolelo ništa osim glavobolje nekoliko dana, a ovo ostalo stvarno ništa nije bolelo, jeste da je čovjek malaksao, jedva se kreće i sve to, jedva diše, ali ne boli. A ima li sporta za vreme korone? Pa ima, evo. U Italiji je Juventus novi stari šampion, United se vratio u Euroligu, to pišemo u Srpskom telegrafu. Imamo u Baneta u Rusiji stiglo prokletstvo pehara i on je polomio pehar, a srpski futbal kreće 1. augusta. A čega, hoće da se Bane vraća ali u Zvezdu? Pa odjavio je Zenit, definitivno drži do svojih principa, nije hteo da pristane na smanjenje plate, bez obzira što je on tamo bog u Zenitu, u Sankt Peterburgu, osvojio je i dva trofeja sa njima ove godine, međutim, sada je vreme za nove spekulacije da će da se vrati u Zvezdu. Mislim, svi bismo ovde voljeli da vidimo Baneta u Zvezdi. Mislim da bi Zvezda sa njim bila mnogo jača. A mislim da bi njemu u ovim trenucima bilo dobro. On ipak na zalasku karijere ima još šta da pokaže. Ovde bi bio stvarno ikona. Evo, izvisio Ibrahimović, precrtao Jovića sa spiska pojačanja Milana. Luka Jović, šta će biti s njim? Osim što će da postane otac drugi put, to je izvjesno, ostalo ništa nije izvjesno za njega. Neko kaže da će da se vrati u Nemačku, u Hertu. Neko, evo, pominjali su pre svega italijanski mediji za Milan. Međutim, ako kaže Ibra da on ne može u Milan, znamo koliko se Ibrahimović pita tamo. Čekaj, on je žrtva i Benzeme Ibrahimovića. Ne daj, niko neće da se skloni da bi on igrao. Pa to se ne očekuje da se bilo ko sklanja bilo kome, ali mislim da je on malo neozbiljno shvatio odlazak u Real, da je morao da bude ozbiljniji i da radi on kvalitet posebno. Apsolutno, to je pokazao u Nemačkoj, koja je takođe jedna od pet najjačih liga. Samo je morao malo više da radi. I nije to samo u Nemačku, nego i u Evropi. Tada je u Ligi Evrope on izdominirao, znači možda i najbolji strelac bio u tom trenutku, sad više se ne sjećam, znači to je kvalitet koji je nesporan. Ali da biste igrali u jednom Real Madridu, morate da radite kao Benzema. Od ujutru do uveče, bez prestanka. Može li se u Astro dodatku koji danas poklanja Srpski telegraf vidjeti budućnost našeg sporta? Može. Kijovića ili ko zna koga? Može. Koleginica naša koja to radi... Ima dosta pogodaka, da kažem, ja to i dalje zovem kao pogodciju, ona je ubeđena da zna. Pa ćemo je pitati i za Jovića da vidimo šta će da bude. Pitajte, da vidimo da li je taj njegov broj 22, je li tako beš koji? Dva. Dva. Dve žene, dvoje dece, dva gola, dva trofeja. To, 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 znam puno dvojke. Dva puta prekršio izolaciju, znači sve u znaku dvojke. Da, mada Zidan bi voleo da Luka Jović počne da daje golove za Real. To je čudno i svima, i u Španiji, a evo i nama ovde, on se zaljubio u njega, tako reći, znači jednostavno gura ga koliko može, očigledno je samo na Luke da se malo smiri u glavi, kvalitet, kažem, posjeduje, ako malo više počne da radi, lako će Benzema da se ispisa. Sergej Milinković-Savić, koji je bio najviše razočaranje svjetskog prvenstva u fudbalu, očekivali smo
da će napraviti veliki rezultat, da će ostvariti 150 miliona evra je bio transfer. Vratio se u Lazio i sad je počeo ponovo da igra fantastično. Videli smo onaj gol kakav je nezabeležen u Evropi. Tako je, samo što sada niko ni približno te pare neće izdvojiti ni za Sergeja, ni za bilo koga drugog, jer nema toliko para trenutno u fudbalu i uopšte u sportu. Ali je dobro što Sergej ponovo igra na tom nivou. Počeće reprezentacija da igra, treba nama i Sergej, treba nam i Luka Jović, da se konačno vratimo. Mi kakav potencijal imamo, mi ne da treba da se plasiramo na evropsko prvenstvo ili svetsko, nego da igramo ozbiljnu ulogu tamo. I to je do tih mladića, samo mi verujemo u njih i mi u medijima i vidim cijela javnost, veruje i drago nam je kada je golove, znači samo oni u glavama da, da to slože. Da, pišete o njima sve najgore. Pa nije tačno. Nije tačno. Mi Jovića branimo kad ga napadaju neki drugi, ali kad Jović prekrši izolaciju, mi to moramo da napišemo. Evo sada Prijović, i vi isto kuka. Tamo kod Mariću. I vi ga malo branite, malo ga kudite. A onako kako jeste, ja bih prvi volio kao i urednik sportski sada na nekoj drugoj poziciji, da samo pišemo lepe stvari. Evo Đoković pišemo samo lepo. Ako nešto se pogreši, mi smo tu da predočimo javnosti onako kako jeste. Ako on prekrši izolaciju dva puta, što je nenormalno, mi to moramo da napišemo. Hvala najlepše. Evo čitam Srpski telegraf i danas Astro. Nemojte da vas lažu, korona ne boli. Nastavljamo dalje, ali i opasno.